Izvolite pitanje. Gospodin Jukić, možete nam reći kada bi komisije trebalo da završe rad, kada možemo očekivati rezultate? Nikola Radišić, Enijer Zinjevci. Vidite, kad komisije počnu da rade, ne možete im ograničiti rok ako hoćete da se dođe do kvalitetnog rešenja. Sreda je rok dat za komisiju koju sam ja formirao da utvrdi vanredne događaje. Ranko, za komisiju... Obzirom da se radi o tehničkim aspektima i potrebnim analizama, rok za završetak rada stručne komisije za ispitivanje uzroka bude se 30. mart, ponedeljak. 30. mart, ponedeljak. Ja vas molim, znači radi se, ova komisija ima zadatak da utvrdi da li je na letelici, da li je na helikopteru došlo do određenih otkaza i to je dovelo do pada helikoptera. Teško je dokazati, nije letelica u stanju da se to lako može utvrditi, neki delovi moraju ići na ekspertize, nećemo žuriti, ali do istine ćemo doći. Koje okolnosti su dovele do toga da helikopter vozi u Beograd, a ne u Kragujevac, gde je prvobitno krenuo, i da li postoje neki drugi način da se beba spasi? Vidite, ja ću vam na drugi deo pitanja dati odgovor. Dakle, drugi način je postojao i krenulo se na taj drugi način. Sanitetsko vozilo jeste krenulo iz Novog Pazara da doveze dete u inkubatoru do Beograda. Desilo se što se desilo, nesreća jedna koja je izazvala na neki način i drugu, nisu mogli da prođu, borba za život. Po podacima koje ja imam, kiseonika je bilo još za sat vremena i naravno da je najpre se moglo stići i pružiti pomoć samo zaista na ovaj način. Na prvi deo pitanja general Bandić će dati odgovor. Izvolite, gospodin general. Hvala. Da li je postojao neki drugi način, to su nama predočile medicinske ustanove i one su odlučile da je potrebna hitna evakuacija. Mi smo iskazali spremnost da u tome učestvujemo kao i nebrojno puta do sada. Za izvršavanje zadataka u noćnim uslovima sa ovakvim letelicama neophodno je da imamo uređeno i osvetljeno mesto sletanja. Rok za donošenje odluke je bio više nego kratak. Do deteta se nije moglo dostaviti dovoljno kiseonika i imali smo urgentnu potrebu za poletanje. U tom periodu nisu me uverili kao donosioca direktne odluke u postojanje adekvatnih uslova za sletanje u klinički centar u Kragujevcu. Onda je logična odluka sa kojom sam upoznao i ministra Lončara i ministra odbrane Gašića da se uputimo tamo gde je prihvat najorganizovaniji, a to je Institut za majku i dete u Beogradu, što su svi odmah i prihvatili. Koliko je bila nepovoljna meteo situacija, je li tako? Dobro, hvala. Meteo situacija nije bila nepovoljna. Da je bila nepovoljna, ne bi bilo izvršenja zadatka. Meteo situacija je bila složena, ali je bila složena toliko da se u njoj mogu bez problema snaći piloti sa takvom opremom i sa takvim nivom osposobljenosti. Ovde govorimo o samom vrhu osposobljenosti u Vojsci Srbije i letelici sa najvišim nivoom opreme. Sigurno su uslovi odgovarali ova dva faktora. Da je bilo nepovoljno, ne bismo se ni uputili u ovakav zadatak. Ukoliko sati je pronađena utrina, ukoliko je trajala potraga do mesta nesreće? Pa molim vas, tražim zaista i to pitanje, ali koliko sati je trajala potraga, koliko je gde pronađena i kada olupina? Mislim da pronađena je oko 0200, znači oko 2 sata je pronađena. I stigli smo na lice mesta tamo, tačno gde je došlo do pada helikoptera. Možemo samo na osnovu komunikacije pilota sa kontrolom leta i o tome ćemo reći general Bandić. Izvolite.
pokušaji za sletanje su bili prilagođeni opremi aerodroma Nikola Tesla i opremi helikoptera. Znači, aerodrom Nikola Tesla ima uređaje za instrumentalno prilaženje iz oba pravca i iste takve uređaje ima i vazduhoplov za bezbedno prilaženje. To znači da su oni pokušali prilaženje iz jednog i drugog, odnosno iz jednog pravca, neuspešno, i onda su odlučili da krenu ka drugom pravcu, i to je ono što mi možemo da zaključimo iz neposredne komunikacije. Šta je dovelo do gubitka veze sa posadom, to je stvar u koju ja sada ne mogu da ulazim, niti je to mesto i prilika. Naravno, ja vas molim, odgovor na ova pitanja će dati stručni organi koji se bave istragom, i vojni i civilni organi. Tako da ne prejudiciramo ništa što ne znamo. Izvolite, tačno. Koleginice, koleginice sa papirom. Gran Živak, da li je helikopter imao uređaj za sletanje noću? Znači, kao što je već rečeno, helikopter je s aspekta svoje opremljenosti bio najopremljeniji helikopter, koja oprema je ugrađena tokom modernizacije i remonta tokom 2010. godine. Ovo što je rekao general Bandić, znači, za takvo funkcionisanje potrebna je adekvatna oprema na zemlji, što aerodrom Nikola Tesla evidentno postoji. Druga stvar koja nije pomenuta jeste da je paralelno sa instrumentalnim sistemom sletanja vođeno radarsko vektorisanje i istovremeno vođenje od strane operatora na aerodromskoj kontroli. Plus, sve to pratio naši radarski sistemi koji dežuraju u dežurnom sistemu PVO. Znači, svi neophodni uslovi, najbolji, optimalni su bili jedino na aerodromu Nikola Tesla, i zato je odluka doneta da se ide tamo, da se to iskoristi i da se bezbedno sleti. Izvolite. Od 96. godine, o tome je govorio general Živak, da. Da vam kažem, daću vam odgovor na prvi deo pitanja. Nećemo i nismo planirali za sada da angažujemo stručnjake iz Rusije na pronalaženju eventualno tehničkih problema u vezi letelice, a mislim da ovo drugo pitanje zaista nije za ovo mesto, ima vremena o tome da se priča. Ja vas molim da shvatite i nas da ne bih trebali o tome sada govoriti. Hvala. Ja vas molim, osvetljenje da ima na zemlji, dole, ne u helikopteru, ne u helikopteru. Helikopter jeste opremljen opremom u kabini pilotskoj, postoji ta oprema. General je jasno rekao, osvetljenje, tako je. Ja sam... Pa, da vam kažem, da znamo u čemu je problem. Ne bi formirali komisije, ne bi vršili ispitivanja da znamo u čemu je problem. I kako vam ja sad mogu reći u čemu je problem? Pa naravno, vi možete biti zadovoljni, nezadovoljni zaista, ali ja vam govorim ono što jeste. Sada praviti probleme ili pretpostavljati probleme i prezentovati ih javnosti nije lepo, i to nećemo činiti. Kad budemo 100% sigurni u nalaz, mi ćemo ga prezentovati. Ja vas molim da to sve. Ako dozvolite. Ministar je trenutno sa svojim saradnicima na izražavanju saučešća porodicama i mislim da se sada nalazi u Beogradu, ovde u ulici Vojvode Stepe, kod porodice Miladinović. Ovo je zadnje, molim vas. General Bandić će vam odgovoriti na to pitanje. Helikopter je sleteo u Rašku nakon sat vremena leta sa aerodroma Batajnica i poleteo je 10 minuta nakon prijema putnika, što znači da je poleteo negde oko 21 čas sa 21.15. Poslednji kontakt sa posadom, koji je bio putem
telefona i putem direktne komunikacije je bio 21.35 sa mnom lično, znači posada je sve vreme bila u potpuno povoljnim uslovima za sletanje na aerodrom. Hvala gospodo.